želeo bih da vam kažem nešto o Bibliji. Mnogo ljudi pričaju kako mi imamo neku našu Bibliju, kako učimo nešto iz naše Biblije. Htio sam da pitam da li neko zna da čita ovde? A? Bilo ko? Da, Tanja. Dođi, Tanja, ovdje. Sad pročitaj odavde do ovdje, šta piše? Sveto pismo, Novi zavet Gospoda našeg Isusa Hrista. Prevod komisije Svetog arhijerskog sinoda Srpske pravoslavne crkve. Znači, prevod komisije Svetog arhijerskog sinoda Srpske pravoslavne crkve. Znači, mi čitamo iz iste Biblije kao što čitaju i mnogi pravoslavci. Znači, nemamo neku našu Bibliju. Može, hvala. Znači, Biblija jeste reč Božja. Nije neko ko je neki čovjek napisao, nego je Bog koristio ljude da napišu njegovu reč. Da imamo njegovu reč kako bi ga više upoznali. Bez njegove reči ne bismo znali kakav je Bog i ko je Bog. Izmislili bismo nekog našeg Boga, kao što mnogi danas prave razne kipove, u raznim državama imaju nekog svog Boga. Bog je koristio ljude kroz svoju silu, kroz Svetog Duha, da im govori, da oni napišu njegovu reč. Zato se Sveto pismo zove Božja reč. Sve ono što piše jeste Bog šta je rekao. Ništa nije izmišljeno, ništa, nešto od čoveka, od ljudskog, nego od Božjeg. I danas bih vam iz Božje reči ispričao jednu priču o izgubljenom sinu. Ovdje se radi da je jedan čovjek imao dva sina. Imao veliko jače. Da stanem bliže malo. Jedan čovjek imao dva sina. Imao je imanje, imao je svoje sluge. Tako da je bio bogat čovjek. Ali jednog dana je došao mlađi sin kod njega i kaže: daj mi, tata, ono što mi pripada, što pripada meni, podeli tvoje imanje. I otac je uzeo ono što mu pripada i dao mu. Sin je uzeo taj novac što mu sve pripada i otišao je u neku drugu državu, neku drugu zemlju da živi. I tamo je živeo kako je on hteo. Živeo je život na svoj način. Trošio je, uživao je, častio je. Mnogi su drugi došli kod njega, pošto imao puno para, koristili su ga. I na kraju, koliko je to trajalo, sve je potrošio. Nije mu je ostalo ništa. Drugi stari sin je ostao kod oca. I onda nije imao više šta da jede. Nije imao šta da obuče. Išao je, na ulici je spavao. I tražio je posle od jednog čovjeka da ga zaposli. Daj mi bilo šta da radim, samo da imam da preživim. I taj čovjek mu je dao: evo ti, imam tu svinje, evo ti svinje, pa čuvaj. I on je prihvatio to. Molio je tamo te ljude što su imali svinje da jede to što svinje jedu. Toliko je bio gladan. Dajte mi to da jedem. Gladan sam. Ali niko nije htio da mu da ni te pomije. Zamislite. Od tolikog bogatstva, od tolikog lepog života što je imao kod svog oca, došao do toga da bude bez hrane, bez ičega.
Kaj me biš? Pomi je hteo da jede, ali ni to mu nisu dali. I onda jednog dana je sedeo tako tužan i rekao je, koliko moj otac ima sluge koji bolje žive i imaju da jedu, a ja se ovde mučim, umirem od gladi. Otići ću kod moga oca nazad i kazat ću mu, oče, grešio sam tebi i nebu, oprosti mi. Primi me kao da budem jedan od tvojih sluga, samo da imam da jedem. I ustao je i otišao je prema svoj kući gde je živeo. Kad je stigao, šta mislite, šta je njegov otac uradio? Ja krenu da viče na njega. A? Pa nije. Nije mu je rekao, tu koroveco kaj sana, sokar dan sahaljama. Nije mu to rekao, nije viko na njega. Nego se sažalio na njega i kao star otac, kao star čovjek je krenuo da trči. Zamislite starog čovjeka kako trči prema svom sinu, širi ruke i grli ga. Ni ga je izbacio, ne ga je ponovo primio. A sin mu je rekao, kao što i mislio da mu kaže, oče, sagrešio sam i nebu i tebi, nisam dostojan da se nazovem tvojim sinom. Šta sam uradio sa tobom? A otac zove svoje sluge i kaže, obucite ga u najbolje odelo. Dajte mu prsten na njegovu ruku, obujte ga. Dovedite najdeblje tele, zakoljite i da napravimo veselje. Otac ga je primio, jer je video da se pokajao i video svoju grešku i došao je nazad da kaže svom ocu da mu oprosti. Kad je stariji sin došao, pošto je radio na imanju, pitao je šta se tu dešava, kako to veselje u kuću. I sluga kaže, pa došao je nazad tvoj mlađi brat. I otac ga je obuko, dao mu je najbolje odela, veselje pravi, najveće, najdeblje tele je zaklao. I otac čuje sina kako priča, izađe napolje i vidi da je stariji sin ljut. Kaže, sine, zašto si ljut? Pa tvoj brat se bio izgubio. Ali ponovo smo ga našli, ponovo je došao u svoje kuće. Pokajao se, došao je nazad. Znate šta je rekao stariji sin? Ja sam uvijek tu bio sa tobom, oče. Radio sam sve što si mi kazao. Ali nikad nisi uzeo ni malo jare da zakolješ i da počasti svoje prijatelje. Bio je jako mrzovoljan. Pokazao je mržnju prema svom bratu. I ostao je napolje. Nije hteo da uđe da se veseli sa svojim ocem, sa slugama, sa svojim bratom što je došao. Ostao je napolje. Ovo sam vam ispričao iz jednog razloga. Ovde nam pokazuje dva načina našeg života. Bog je stvorio sve što vidimo i što ne vidimo. Bog je stvorio i nas. Stvorio je čovek. A u početku Biblije kaže da je dao čoveku, kad ga je stvorio i oblikovao čoveka, da brine o čemu? O zemlji i o svim onima što žive na zemlji. Da se brine, da tako kažemo, o njegovom imanju.
Bog je stvorio zemlju i tu možemo da kažemo da to Bože. Bog je vlasnik zemlje, Bog je vlasnik nama. Naš vlasnik, možemo da kažemo naš gazda. I nas je postavio da čuvamo i da vodimo računa o onome što nam je ostavio. Da li mi danas to radimo? Pa slabo, ne radimo uopšte. Znate zašto? Jer su se svi ljudi pobunili protiv Boga. Isto kao i ovaj sin što je rekao, daj mi svoje, ja ću da živim kako ja hoću. Hoću da živim na svoj način. A ne da mi Bog, koji kaže da je sa neba, koga nikad nisam video, da mi zapovede i naređuje kako da živim. Hoću ja da živim na svoj način, svoj život. Da sam odredim kako ću da živim. Na taj način smo se pobunili protiv Boga. Jednostavno, šta bismo mi radili kad bi se neko naše dete pobunilo protiv nas? Ne bi nam bilo lepo. Bog je pravedan Bog i On ne može da ostavi tu nepravdu prema njemu, što radi čovjek. Nego će morati jednog dana da sudi svim ljudima koji tako misle. Ne treba mi Bog, ja ću da živim na svoj način. A mi treba da budemo pod Božijom rukom. Bog je vlasnik naših života. Kako Bog zapovedi da živimo, tako treba da živimo. Mi smo se okrenuli kao ovaj mladi sin što je otišao dalje od Boga. Otišao je dalje od svoga oca. Mi, ko nas je Bog stvorio, naš nebeski otac, smo otišli dalje od svoga oca. Živimo neki naš život. A to je greh. Kad se pobudimo i okrenemo protiv Boga, to je greh. Ono što je još strašnije, pravedan Bog će da sudi svakom onom ko se okrenuo dalje od njega, ko se pobunio protiv Boga i želi da živi svoj život. Bog je pravedan i sudit će pravedno i sudit će ispravno. I na taj sud svi ti koji su odbacili Boga, pobunili su se protiv Boga, će dobiti kažnjeni. Možda su za vas ovo zaista teške reči, grube reči, ali zaista istina to. Bog u svoje reči to govori. Ali šta je uradio mlađi sin? Jeste slušali šta sam govorio? Šta je uradio? Živio je svoj život. Ali šta je? Došao je do pokajanja. Shvatio je šta je uradio, da je tako pokazuje da se buni protiv Boga, da živi svoj način života, vratio se Bogu. Šta je rekao? Oče, sagrešio sam i tebi i nebu. Oprosti mi. Oprosti mi što sam to uradio. Bog je sudija, Bog je pravedan, ali ima još nešto, ima nešto lepo, ima jedna radosna vest koju treba da znamo, a to je da je Bog ljubav. Da je dao ljudima šansu
da se spasu. Poslao je u svet svoga sina kao čoveka, a to je Isus Hrist. Isus je kao čovek bio drugačiji, bio je poslušan Bogu, nije se bunio i nije živeo na svoj način, nego živeo po Božoj volji. I pokazao nam je, ako mi tako živimo, ako se vratimo Bogu, da će nas Bog šta odbaciti? Neće. Nek će nas primiti kao otac što je primio svog sina u zagrljaj. Ali treba da mu se vratimo. Bog želi da se svi spasimo. On nije zao Bog, loš Bog. Ali opet vam kažem, ako odlučimo da živimo naš način života i odbacimo Boga, Bog će morati da nam sudi. Ako odlučimo da živimo na Božji način života, da se pokajemo, da priznamo naše grehe, da tražimo oproštaj od Oca, kao što je izgubljeni sin došao i traži oproštaj od Oca, Bog će nas primiti u svoj zagrljaj. Veselit će se što smo došli kod njega, što smo se pomirili sa njim. Svako ko veruje i pouzda se u Sina Božijeg, imat će večni život. I taj život neće nikad prestati. Znate, još nešto da vam kažem, mnogi govore da umrem, baci me u rupu i baci zemlju i gotovo sam. Hoću da vam kažem da nije gotovo. Tek onda počinje nešto što nismo ni svesni, mnogi od nas nismo svesni. Ako ostanemo da živimo naš stari život na naš način, staćemo pred Božji sud. I Bog će nas kazniti zbog toga što smo odbacili Boga i odbacili istinu. I znate koja je kazna za to? Večni život u mukama, u pakao. Nema kraja, večnost. Nema godinu, dve, tamo nema sati, minuti i godine, nema. To je večnost. I koliko god da vičemo i da tražimo Boga, od ovog nas neće slušati niti čuti. Ali ako prihvatimo Gospoda Isusa Hrista u naš život, još u ovom životu, na ovoj zemlji, da se okrenemo Božjem životu, načinu života, možemo da budemo spašeni i da živimo večno, ali gde? Sa Gospodom Bogom u njegovom carstvu. Večno! Večno! Znači, ako verujemo i puzdamo se u Sina, imat ćemo večni život koji nikad neće prestati. Ali osoba koja odbije Sina, nastavi svoj način života, neće vidjeti život, jer je Božji sud će ostati na toj osobi. Sudit ćemo se i bit će kažnjen. Za kraj želim da vas ostavim sa jednim pitanjem. Čuli smo, šta donosi naš ljudski način života, a gde nas vodi ako živimo život na Božji način? Pitanje je, kojim od ova dva načina života želite vi da idete? Na svoj način ili na Božji način? Pa neka vas Gospod blagoslovi da razumete, da shvatite i uvidite istinu koja će vas osloboditi i koja će vas okrenuti ka Gospodu Bogu. Amin.